Komentar utakmice. Radnički je pobedio, to je ono što se pamti. Ostalo će se već zaboraviti ukoliko sutra. I Radnički ima veliku želju da ostvari pobedu. Ja čestitam kolegi Đorđeviću na tome. Bili su energični kao i moj tim. Mislim da smo kontrolisali utakmicu i ritam utakmice. Postigli smo gol. Posle toga se desilo to što se desilo i uvek je moj stav da suđenje neću da komentarišem. Tako da moramo da se okrenemo sledećoj utakmici. Mislim da je atmosfera bila odlična i pohvale za sve ljude koji su došli da podere svoje timove. Propustili ste prvo mesto na tabeli, komentar i na to. Znate kako, vi svi dobro znate da i kada smo krenuli, predviđali su čak i ovdje neki iz mog kluba, da kažem, su mislili da ćemo biti peti, šesti, sedmi. Tako da to se nije dogodilo. Ono što je izuzetno važno da smo bukvalno na neki način ekipa i treneri na neki način sami, da nemamo podršku navijača. Znate kako, oni neki put pitaju kada ovako otvoreno govorim, ko stoji iza mene. Stoje svi ljudi koji iskreno vole Partizan i iskreno poštuju ovaj sport. Među njima ubrajam i dosta navijača Crvene zvezde koji me zaustavljaju na ulici i žele da vide jedan pravi fudbal, sportski fudbal. To ne umanjuje pobedu Radničkog, tako da ja još jednom čestitam Radničkom. Znate kako, veoma je teško, koliko god da pričamo sa igračima, ušli smo u utakmicu da imate Ilića sa tri kartona, Belić ima tri kartona. Mislim da se ne lažemo, i mi znamo koliko njih ima kartone i na koga će ko da juri da se to što pre dobije karton. Opravdano ili neopravdano. Znači, ako je sudija svirao žuti karton, onda je žuti, onda nema tu polemike. I onda su igrači nervozni ako su u nekom datom trenutku učinilo da nije nešto kako bi trebalo. Ja još jednom ponavljam, moj stav je da ne komentarišem suđenje, zato što i oni mogu da pogreše, svi smo mi ljudi, i uvek ću da ističem samo jednu sportsku priču. A ja želim da sve bude pošteno i ništa više od toga. Igor je moj drugar, jako dobar i privatno, i to što je on preživeo prošle godine u jednoj teškoj situaciji i ove godine šta sad radi, to je za svaku pohvalu. I to najiskrenije mislim, i ja sam jedan od tih navijača Zvezde koji mu stvarno zavidim na način na koji on vodi Partizan u ovoj situaciji. Što se tiče nas, mislim da je bilo jedan pravi derbi, da je bila prava atmosfera, dosta publike, da su moji igrači u ovom teškom rasporedu, vi znate, Čukarički, TSC i Zvezda, napravili jednu veliku pobedu. Jednu veliku pobedu, ali ne treba biti euforičan, ništa mi nismo uradili više od toga. U situaciji u kojoj se nalazimo, ima još da se igramo s Vojvodinom posle Željezničar, tako da i kad izgubimo, ja kažem, nema mnogo tugovanja i ne mnogo radovanja. Što se tiče same igre, mislim da smo apsolutno zaslužili minimum boda, uzeli smo tri. Imali smo stvarno dosta izglednih šansi, sve ono što Radnički ranije i kod mog prethodnika i kod mene u ove tri utakmice nismo postigli golove. Stvarno bi bila kazna da nismo uzeli makar bog, ali danas je Bog nas nagradio, jer smo stvarno to iskreno želeli kao tim, kao pojedinci, i mislim da smo pobedili. Mojim igračima čestitam, Igoru i Partizanu želim sve najbolje u nastavku prvenstva. Prizvali ste gol iz kornera. Pa dobro, ono što kažem, u fudbalu moramo, to je bila velika boljka, i na kraju ono što sam rekao, kad ne dajete golo iz igre, prekide su jako bitan fudbalski element. I danas i pre gola smo imali dve, tri izgledne šanse. Jednostavno radimo na tome, Bog nas danas nagradio, hvala mu. Nastavljamo da rešavamo probleme što se tiče igre, da popravljamo i da idemo dalje.